Zdravo, moje ime je Ivana. Dobrodošli na VR Akademiju 2. U ovoj epizodi bit će nešto više reči o kreiranju kampanje na Instagramu. Već mi se pozabavili Facebook kampanjom i time kako upravljati reklamom na Facebooku. Oglašavanje na Instagramu funkcioniše vrlo slično, jer Instagram takođe deo meta kompanije tako da su mnoge opcije slične ili iste. Ipak, u pitanju su dve različite društvene mreže koje podrazumevaju drugačiju ciljnu grupu, drugačije tretiranje budžeta i uopšte drugačije sagledavanje svih opcija u slučaju da mogu da se promene na vašu korist. Za početak, reklamiranje na Instagramu je skuplje nego na Facebooku, ali vam omogućava lakše da doprete do većeg broja ljudi. Takođe, demografija je nešto drugačija kao i navike kupaca, što morate uskladiti sa svojim očekivanjima i planovima. Naime, tačno je da Instagram koriste nešto mlađi ljudi koji su navikli na sve više video sadržaja, ali baš zbog sve većeg broja video sadržaja novih opcija, postoje nove vrste reklamiranja koje možete da razmotrite, kao što je reklamiranje preko IGTV-a ili Explore stranice. Postoji mogućnost da u skorijoj budućnosti prostori za reklamiranje se prošire u skladu sa novim opcijama. Potrebno je da se dobro uhodate u način na koji Instagram funkcioniše i tako prilagodite kampanju. Dostupna vam je i opcija da povežete reklamiranje preko Facebooka i Instagrama ukoliko ustanovite da je to dobro za vaš posao. Ključno je da ne zaboravite da testirate više reklama i da pratite rezultate, štedljivo koristite budžet i razmišljate o Instagramu kao prostoru za reklamiranje koji se ipak razlikuje od Facebooka i donosi neke nove i drugačije načine reklamiranja vašeg biznisa.